Gospodin Milovanović, dobroveče. Dobroveče. Sve ste bili u pravu, a vi sad meni kažete, a kada nisam. Naime, kad smo razgovarali, vi ste rekli da idemo da ih dobijemo, da se ne plašimo nikoga i Boga mi, ako je suditi po onome što je bilo u finišu, da nije bilo nekih presuđivanja koja su bila sumnjiva, teško bi im bilo da oni dobiju meč ovako. Pa bilo je teško svakako. Ja kažem, moje čestitke ekipi Radničkog na odličnoj utakmici, na pobedi. Mi smo morali i mogli da odigramo bolje. Samim tim smo dali priliku da se neke greške materializuju. Nisam zadovoljan, na žalost. Pokazali smo da možemo i možemo mnogo bolje od ovoga. Sada idemo dalje. Jako mi je teško pao poraz, evo, posle dužeg vremena na ovaj način. Prva četvrtina nismo dobro ušli, potom se popravili, u trećoj su ponovo zastali, a četvrta je u svemu, košarkaški u svemu, više bila naša nego njihova. Pa realno jeste, mi smo tražili šansu, znali smo da će, kako kaže, u pripremi smo znali da će biti jako teško, da treba da izdržimo što duže i onda smo imali naš par minuta, čak smo i njih mogli mi bolje da rešimo, ali bilo je to na jednu loptu, kako god rezultat pokazuje, ali mi smo već uradili jedan deo u svačionici analize, ukolno jedna lopta, dve, a mi smo imali desetak ozbiljnih grešaka, tako da sami smo sebi na neki način oduzeli šansu u velikoj meri. U onoj penal završnici bilo je različitih prekršaja, pa je bila i jedna namerna, što je sve... To je bilo normalno. To je baš bilo bez veze, to je totalno bez veze, samo šlag na tortu, ali kakviš, odluka je takva, tu promene nema, nažalost, ali ovaj, totalno je nepotrebno, ali dešava se, sudije se, ljudi greše kao i mi što greše, ne biljam se. Kao što i mi grešimo i igrači, naš i ja, bilo imamo za čim da žalimo, ali eto, potrudit ćemo se da budemo bolji i da čeka nas već utakmica, prebacimo se na nju koliko od sutra. Ako ste upamtili, ono na 79-72, Johnny je ušao, dao koš i ja sam očekao. Šta se desilo tad? Tako je, ovdje se već sprema i još jedna utakmica, pa je pravi se gužva. Bilo je, to je bilo otvoreno, imali smo i na jedna trojka, njegova nije ušla, onda neki koš faul i tako, bilo je svega. Ja opet kažem, bukvalno na jednu loptu, mi smo u prvom poluvremenu izgubili i onda smo se realno jako dobro borili, ali kada napravimo puno grešaka na početku, bilo je teško igrati. Ja sam verovao do zadnjih minuta, do zadnjih pola minuta. Namučili smo glavnog favorita za KLS. Pa jesmo, mi ćemo probati u kući. Za tri nedelje igramo ponovo, probat ćemo da damo sve od sebe. Greh je da ne dobijemo, a idemo dalje. Realno sada mi je fokus već na Džokeru, oni su drugi, i da smo dobili ovo, morali bi njih da pobedimo. Ovim samo sebi otežavamo, ali šta je to? Dobro. Borit ćemo se, ne odnosimo. Idemo dalje, srećan put do Pirota, sve najbolje. Hvala. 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 Vidimo se brzo, tu smo. Zdravo.